Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u četvrtu epizodu na ovom kanalu. Igramo Skywars malo sa TNT-em na Hypixelu. TNT, reci bok. TNT, Da. reci bok. Snimamo. Bok. Bok. Sad ćeš krenut. Turururu. Ne. Oh shit. Bješ. Šta prije došli na sredinu? Jel oni se uopće healaju? Oni znaju, ti likovi ne znaju pojma što znači spetati se malo. Shit! Butterfly, klikan je dead. Pa nisam ga vidio. Pazi, ima teammate. I'm again. Nema teammate lik. Jadan, sad mi ga je čak i žao. Dobro. Ne, nije. Dobro, je i nije. Malo je tužno što nije imao nikog da mu pomogne. Vole briga. Tri. Shit! Aj. Ne mogu. Aj plage. Skywars ćemo igrati 6 rundi po epizodi zato što jako brzo prođe. Ja od sutra krećem online nastava. Moramo doubles. Daj doubles će battles. Moramo. To smo do zadnje epizode moramo. Žao mi je što nije, u idućoj epizodi nismo završili ono zato što mi je internet se jednostavno srušio pa je postao puno gori nego što inače je. Pa nisam mogao igrat. To je doslovce boli briga za loot. Oni odmah idu u sredinu, umrli oni ili ne. Kako? Aj! To je bilo lik ima 50 CP. Plagian. Lik se znoji na ovom Skywarsu. Da. Ili autokliker. Ili autokliker. Pada kiša, pa taj lik se znoji. Pa toliko pada kiša. On je gore na nebu u Skywarsu i onda pada kiša jer se on znoji. Da. Zato je slana. Napokon. Ne znam da li je slana. A ni ja ne znam da li je, mislim da nije. Ja isto. Ođe znoj nije slana, nema okusa. Jer je to sve boljše. Pa voda nema okusa, da. Jesi već umro? Na bridžu sam umr. Kako na bridžu mogu umrijeti? Hajde. What? Na main bloku kako je puno bolji Skywars. Dobro, da, ali ovdje moraš malo raditi da dobiješ kitove, što je isto dobro. Da, zato je... Ne znam, ajmo idemo random. Idem random, baš ne znam koji će mi bit. Da, ni ja, ne znam. Sigurno neće biti ovaj default. Jer mi smo projevi, da. Gle, stvarno, nadam se da neće biti. I Bad Wars playeri idemo u Skywars. Kako to nisam očekivao, zar ne? A koji si ti ki dobio? TNT? Sam nisam dobio default. Oni nas ismijavaju. Opa, ubio sam neka full leather armoru. Sa ničime. Full. Oh shit! O ne. Haj! Mislim da ovo sam tryharder igraju. Mi nismo dovoljno dobro. Shit! Ajde, baš nećemo igrat malo puno Shit, ne. Svi mrtav. Jesi mrtav? Dobro, idemo još jednu rundu ovoga i idemo na duels. Ne znam baš. Kako to da mi ne igramo danas Bad Wars? Pa lijepo, malo, ne znam zašto su nekima zna dosaditi.
Malo Bed Wars, pa ćemo malo ovo, pa malo ono. Hypixel ima dovoljno za biranje, pa... Wow, užasno sam se preplašio. Kak spuki. A ti, Nukel? Ne znam. Zašto? Već si umra. Zašto likovi te skinu sa briđanja? To je nešto najgore kad ti se može desiti. Zato ja ne rašam odmah. Pa to je poanta da odeš prvi u sredinu pa da dobiš najbolji loot. Samo se, samo ni govorom, Meni se Skyward zna Da, naravno, da, ima ono stvari dobre ko... Ja sad ove... Duels. Kakve duels? Kako bi mogli? Duels i... Duels. Šta je ono duels? Šta je ono to? Pa duels, jedan protiv drugog se borimo. Da, koji je to znak? Šta je to? Duels je ovaj fishing rod. Fishing rod. Nema fishing roda! Pa na koji? Evo ga, All Games, evo ga, našo. Evo mi je. Dobro, idemo... Idemo... Šta ćeš? Biraj. Sumo duel! Ne, to... Ima da te killam. Ja se pitam s kime igram, jako se pitam s kime igram. Lik se zove Gliz... Ubit ću te. Butterfly klikanje. Aj, nema butterfly klikanja. Ne, oh! To! Dobro, sad nešto drugo idemo. Hej, idemo nešto drugo. Odmah idemo nešto drugo, može. Naravno. Idemo combo duels. To je dobro. Evo i 98 ih tamo igra. Combo. Našo. A to je onaj koji smo već igrali danas, znam. Ne znam protiv koga igram. Volim ove duelse. Šta? Pa pričaj. Pa kako pričam? Dosadno kada je gledat nekog. Će fajtat 3 godine. Ovo 15 minuta traje. Ma traje tek 9. Da, 15 minuta će najduže imamo vremena da se... Da te uništim. Ne zna. Dođi vamo dečko. Već. To taman meni si došao. Jebo? Jebo? I ne znaš, Lasija. Ajmo voditelju, šta ti radiš, šta šutiš? Šutim zato što sam fokusiran. Aha, ja moram govoriti, ne moraš, ali to nije fair.
Šta si mislio? Šta si srao kad ti znao? Koliko imaš prlova još? 2. Još 5. I uvijek koristiš odmah sve prlove. Uvijek. Možda. Ha! Sprite! Sprite! Gdje pokoristiš? Sprite! Sad tak bježiš cijelo vrijeme. Ah, shit, nemam više ni jedan potion. Why are you bullying me? Why are you bullying me? Why are you bullying me? Where are you going? Why are you running? Why are you Evo, running? put me, ajde, ajde. Ja ću te izbaciti iz ovoga. Namjerno sad naprijed da ja tebe mogu kutić. Daj me, nemoj. Dođi vamo! Dođi vamo, dođi vamo! Dođi vamo! Ne, još 7 sekundi. Znam da nećeš uspjet. Si. Ne! Kakva tamo? Ne! Kako se usuđuješ? Nešto je puknulo, buddy. Ti si bio jako low, zašto? Magic. To niste puno prolova zbog tebe, kad sam te lovo. Budem te raspila kao... Šta ti? Oh, ma aga! Aj, skužio si! Baš bježiš! Ovdje pa sad osjetno. Ajde, ajde, sad. Izgubio sam Swift mess. Da, ja. One si... Nije ni... A, kak se sad osjećam sporo. Yes. Da, nemaš više swiftness! Dobro, oh fuck, ja nemam shield. Ja imam još... oko par minuta. Jako damage-a puno dobijaš. Shit! Ipak si mi jako spor. Ne, hehehe. Okej, mislim da je to. A još jednu rundu ćemo. Zapravo Ali ne toga, više, ne evo, toga. idem završiti. A, baš sam to htio reći. Hvala svima na gledanju, ako vam se svidjelo ostavite like i subscribeajte se i vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav!